Imamo i pravila, odnosno kućni red bazena, stalno ih podsjećamo na to. Najbitnije je da se vodi računa o tuširanju pre i posle, pre ulaska u bazen i izlaska iz bazena. Nema trčanja, nema skakanja, to već i spasioci vode računa. Kažem, kućni red postoji, voleli bi da svi to poštujemo, da ih pomenemo, ipak su velike vrućine i trebamo malo da vodimo računa i o našem zdravlju i uopšte o ponašanju na otvorenim bazenima. Pričamo i o ispravnosti vode, upravo sad ovde možemo da vidimo i stručnjake Zavoda za javno zdravlje u Pirotu koji kontrolišu ispravnost vode, poslednji uzorci su bili dobri, da kažemo našim sugrađanima da li ima ili nema bojazni za kupanje u bazenima. Baš mi je drago što ste postavili ovo pitanje, pošto se mnogo špekulišu u javnosti, evo vi ste svedok da Zavod za javno zdravlje uzima uzorke, dva puta nedeljno to rade, pritom naši ljudi iz održavanja stalno kontrolišu više puta dnevno i za sada je stvarno voda perfektna i što se tiče ispravnosti i što se tiče bezbednosti za kupanje, tako da molim vas, imaju to ljudi koji Zavod za javno zdravlje, to je ipak, da kažemo, oni koji daju pečat i oni koji daju tačnost informacija i za sada nismo imali nikakve primedbe niti bilo čega, tako da kažem vam, oni su ljudi odgovorni za to, rade svoj posao, mi smo tu, nama je bitno da oni nama kažu da je voda ispravna i do sad nismo imali problem. Kažem vam opet, dva puta nedeljno ljudi uzimaju uzorke, mi se trudimo, odnosno ljudi iz održavanja, sve parametre, postoje pravila kontrole vode na otvorenim bazenima, postoje parametri i za sada je to sve u najboljem redu. Lepa vest, stigla je juče, novi suncobrani, koliko njih je postavljeno? Tako je, kažem vam, mi nažalost ovde imamo samo ovu jednu tribinu koja malo daje hlad građanima, sportski centar je stvarno na sve razmišljao, juče smo imali smo neki određeni broj suncobrana što je bilo malo, ipak se radi o terenu gde najviše borave najmlađi sugrađani, tamo su nam mali bazeni i juče je stiglo 60 suncobrana koje će biti na raspolaganju, kažem opet besplatno je to sve, bit će na raspolaganju našim sugrađanima i tim najmlađima da se eto malo koliko toliko zaštitimo od ove velike vrućine. Opet kažem, preporuka je možda roditelji sa malom decom da dolaze u prepodnevnim časovima ili popodnevnim časovima, vidite i ove vremenske prilike nama idu na ruku, naravno svi želimo da se rasladimo, ali opet moramo malo da vodimo računa i o ponašanju u ovim vrelim danima. I za kraj samo da pomenemo cene ulaznica na bazen, najjeftiniji smo u Srbiji, definitivno u okruženju, da se ne upoređujemo sa onim akvaparkovima gde su možda veći sadržaji, ali ulaz na bazen definitivno u Srbiji najjeftiniji u Pirotu. Pa tako je, znači to možemo stvarno sa odgovornošću da tvrdimo da je tako, ako treba da pomenem već i znate, 100 dinara je za đake, studente i penzionere, deca ispod do 7 godina ne plaćaju, za odrasle je 200 dinara, a pored toga, ajde sad nabrajaću, ako nešto izostavim, ima svuda, obavešteni su ljudi, znači osobe sa invaliditetom, dobrovoljno vatrogasno društvo, stariji ljudi, penzioneri, ovi imaju mogućnosti za te mesečne karte koje su mnogo jeftinije, ovi koje sam nabrojala idu besplatno. E sad, hvala vam i na tome što ste me pitali, dosta njih dolazi i kaže ja vodim dete, ja sam pratioc, stvarno, evo ovako da kažem javno, znači plaća se ulaz na bazen, a ne kupanje. Ne možemo mi sad pratioci i sve ono neka poštuju, stvarno su cene pristupačne za sve grupe građana i mislim to što ste i rekli, evo da potvrdimo da su najjeftinije karte uopšte u Srbiji i pozivam ih neka iskoriste ovu blagodet, neka iskoriste ovu lepotu, ove vreli dani, ipak kažem reke se možda još uvek nisu dovoljno zagrejale, ovde im je bezbedno, neka dođu da uživaju, grupa spasioca koja je svakodnevno tu i sami ste možda videli, non stop su tu, pružaju sve od sebe, daju mi koja god informacije da treba građanima, tu smo da im pomognemo, da se nadovežemo odmah, topla voda i u bojlerima i u tuševima postoji, molim vas, tuširajte se pre ulaska na kupanje i izlaska iz bazena. Eto, to su neke preporuke koje bi trebali da malo poštujemo, da zaštitimo i ispravnost i kvalitet vode. Mi se naravno trudimo sa naše strane, ali ajde malo da i sa naše ove građanske strane to pomognemo ljudima koji u održavanju brinu o ispravnosti vode. Hvala najlepše. Hvala vam.